Dobar dan, moje ime je Petar Latinović, vi gledate Infodan na Informer televiziji. Pretpostavljam da ste pratili dešavanja u svetu i da ste između ostalog u tim vestima videli i obraćanje Vladimira Putina. I nekako kao da nismo ni zaboravili onaj deo kada on sa Takerom Carlsonom priča o Srbiji, a evo već se ponovo Vladimir Putin oglasio takođe pričom o Srbiji i o Srbima. Vladimir Putin kaže da odnosi Rusije i Srbije su posebne prirode, imaju duboke istorijske korene, o tome uvek govorim sa posebnom toplinom jer su vekovima, želim to da naglasim, Srbi bili najpouzdaniji saveznici Rusije. Mi to znamo, pamtimo i cenimo, rekao je predsednik Rusije Vladimir Putin. O odnosima Srbije i Rusije i o tome kakva je nekada Rusija bila prema Srbiji, nekada Jugoslaviji, a kakva je danas Putinova Rusija, o tome u narednih 60 minuta sa mojim gostima. Zadovoljstvo mi je da pozdravim gospodina Slobodana Samardžiju, nekadašnjeg dopisnika politike iz Moskve. Poštovanje. Hvala vam puno što ste odvojili vreme. I profesor Miloš Laban, analitičar i posebno stručnjak za ovu zemlju na istoku. Hvala na pozivu i da na početku čestitam pripadnicama lepšeg pola njihov praznik. Da, 8. mart, pridružujem se. Gospodin Samardžija, kako ste vi shvatili da za ovu poruku Vladimira Putina, posebno kada se uzme u obzir da nije mnogo prošlo od intervjua sa Carlsonom, gde on ničim izazvan, rekli bi danas mladi, sam pričao o Srbima, o Srbiji. Doduše, ovde su ga na ovom skupu pitali, ali vrlo zdušno je bio spreman da govori o nama ponovo. Za tako kratko vreme, ceo svet ga je čuo ponovo. Kako ste vi to doživjeli? Stvar je vrlo, ja bih rekao, jednostavna. Naime, ne samo Evropa, nego ceo svet je u previranju. Pogotovo Evropa. Vi danas više ne možete da kažete da Evropska unija postoji kao ondašnja, nekadašnja Evropska unija kada je napravljena, nego postoji kao zajednica velikog broja država koje svaka za sebe sad već počinju da imaju ponovo sobstvene interese. Znači, ono zajedništvo koje je postojalo kada je stvorena Evropska unija se polako gubi. Sticajem okolnosti između ostalo zbog toga što Sjedinjene Američke Države više ne mogu da kontrolišu Evropsku uniju na onaj način na koji su mogle do sada, zbog toga što su zemlje Evropske unije postale toliko ekonomski moćne da mogu sada da raspravljaju, odnosno da vode same svoju politiku. Jednostavno su se stvari promenili. U tom pogledu i ovaj deo sveta kome mi pripadamo je isto u okviru tih promjena. I Putinova želja da pokaže da su Srbi prijatelji sa Rusima vekovni je sasvim prirodna, jer Putin želi da zna na koga može da računa, pogotovo na ovom našem terenu koji je za Rusiju izuzetno osetljiv, ne samo za Rusiju, ali za Rusiju u ovom trenutku posebno izuzetno osetljiv i sa strateškog i sa bilo kog drugog plana. Na kraju krajeva već je sama činjenica da su Amerikanci neki dan, odnosno ponovo otvorili baze u Albaniji, avionske, znači da je ovaj deo interesantan ne samo Rusiji, nego i ostalima, i da bi mnogo toga moglo da se desi upravo preko naših glava. Izjava Putina da smo mi njima saveznik i uvek da smo bili prijatelji je prirodna, jer tako je uvek i bilo na kraju krajeva, i zbog toga je to posebno naglašeno, jer trenutak je došao da se takve stvari naglase. Profesor Laban, kako ste vi doživjeli ovu poruku Vladimira Putina? Kao izuzetno priznanje srpskom narodu i veliku čast. S obzirom da je za mene predsednik Putin vođa oslobođenja planete od satanističkog globalizma i ceo ovaj sukob za mene od samog početka, pre dve godine sam bio prvi, koliko znam, na ovom prostoru koji je to tako shvatio i prezentirao, da ovo nije nikakva agresija Rusije, nego naprotiv odbrana ruskog sveta od agresije koja je pažljivo isplanirana i koja je se sprovodila još od
bar po meni, još od 2006. kad sam čuo za one kampove omladinske i pionirske u Ukrajini, gde su pripremani budući ideološki potkovani budući borci Azova, Ajdara i desnog sektora. I sve ono što smo gledali od 2006. i onu agresiju na Donbas, ono zlostavljanje tog naroda od 2014. pa sve do početka specijalne vojne operacije Rusije, sve je to. I sada Rusija je i koordinator BRICS-a, dakle zemalja koje su rešile da pre svega na ekonomskom planu, a i posle da preuzmu glavnu ulogu na planeti i da potisnu te viševekovne nasilnike koji su predstavljali sebe kao gospodare sveta. Setimo se samo da su Englezi zvali stanovnike Afrike Mumbe, a oni su kao neki vane veliki gospodari kojima svi treba se klanjaju. Setimo se i Mahatme Gandija, čoveka koji je rekao jednu stvar po meni suštinsku. Kaže, ako vidite dve ribe u moru da se svađaju, sigurno neki Rus pliva u blizini. I ovo je možda prilika da kažem, ko je Mahatma Gandhi? To je čovek koji je najviše ponizio Veliku Britaniju ikada. Jer kad je dočekivan na pregovoru u Londonu o budućnosti indijskog podkontinenta, on izlazi, nije teo da koristi luksuznu kabinu, izlazi iz potpalublja obučen u sari i vodi na kanapu kozu čijim se mlekom hranio. I s tom kozom silazi niz stepenice, dočekuje ga premijer Britanije i članovi vlade sa polucilindrima. On premešta iz desne ruke u levu kozu i pruža ruku i pozdravlja se. A onda su počasni bataljon kraljičine, kraljeve, tad kralj je bio, Edvard, garde, bila je smotra, dakle, Mahatma Gandhi, premijer i koza. Znači, oni su zajedno izvršili smotru. To je gledao moj pokojni otac, nažalost, teško da bi danas mogao da bude živ, s obzirom na proteklo vreme. On je to gledao 1948. u filmskom žurnalu, negde u bioskopu ovde u Beogradu. Ja sam to posle tražio svuda, to je nestalo. I to govori s kim imamo posla. Kakva je to kontrola uma, ono što se na engleskom kaže ovo domaćeno, mind control, gde oni sve što je protiv njih pokušavaju da sklone, da zabrane, da bilo ko šta kaže. I ne čudim se uopšte što je početkom ruske specijalne vojne operacije zabranjen i Sputnik i Russia Today u svim tim zemljama Zapada, dakle tim velikim demokratijama, one ne dozvoljavaju svojim stanovnicima da čuju istinu. Za razliku od njih ovde u Srbiji, vi gledate i jedne i druge, i svaki gledalac možda gleda i zapadne i istočne programe i Bogu hvala možda gleda i ovu patriotsku televiziju koja je za mene televizija Informer od kad se nastali. Tako da sve ovo govori da smo mi izuzetno počastovani i istorijski gledano na kraju krajeva Sava Vladisavić, naše gore list, je osnovao kičmu Rusije koja ili se zvala Carska, ili se zvala ovako, ili su menševici, ili su boljševici, ali zna se ko odlučuje u Rusiji. To je to jezgro gde je, recimo, jedan čuveni Lav Nikolajević Tolstoj, grof, bio, znate šta mu je bilo zanimanje? Ne da piše romane, to mu je bio hobi, kako je postao svetsko ime. On je bio teoretičar koji je postavio temelje carske tajne službe ohrane. Prema tome, treba da znamo. A u Rusiji su mnogi generali, mnoge vojskovođe bili naše gore list. Znači, Srbi su bili. Na kraju krajeva, Sava Vladisavijević je sahranjen pored Suvorova. Znamo ko je Suvorov. To su sve stvari koje govore. Crna Gora ne bi nikad postojala da nije bilo ruske pomoći tada, ruske carevine, koja je pomagala tadašnju Crnu Goru. A što se tiče nas u Srbiji, treba da imamo na umu da je Rusija pomagala svim mogućim sredstvima prvi srpski ustanak koji je vodio Karađorđe. I bilo je puno dobrovoljaca u to vreme sa Rusa koji su ratovali na strani srpskog naroda. Nije tačno da je tada Rusija popustila. Nije popustila, Rusija je napadnuta i to pazite.
Krimski rat je vođen, Velika Britanija i Turska. I ona su primorala Rusiju na taj mir u kome je deo toga bio da se privremeno pacifikuje ovaj prostor. I da kažem, i kasnije, da navedem samo prvi svjetski rat, da navedem svetog imperatora Nikolaja II. Romanov, koji je lično zaštitio Srbiju i srpski narod u Prvom svjetskom ratu. A kako? I to moram da kažem, ako dozvolite, da ne uzimam mnogo vremena, izvinjavam se sagovorniku. Ali mnogo je bitno da se ovo čuje. Jer ovo mlađe generacije, čak i moji vršnjaci ne znaju. Dakle, kad je prispeo ultimatum austrougarski, onda je Nikola Pašić zvao ruskog ambasadora, koja je, ambasada je bila na mestu gde je sad spomenik caru Nikolaju, odnosno imperatoru, pošto je on vladao nad više nacija. I pitao ga kako će se ponašati ruska carevina ukoliko mi ne prihvatimo ultimatum. I rekao je ambasador, pošto su prekinute bile veze, nije mogao da se konsultuje, rekao ja mislim da ćemo mi stupiti u rat na vašoj strani. I kad su se proradile veze, on to javlja svom šefu, ministru spoljnih poslova, ovaj u panici ide kod imperatora, jer znao je da ruska carevina tek 1917. je spremna za rat. I saopšti to caru Nikolaju. I ovaj šta odgovori? Ničevo, kaže, carska se ne poriče i Rusija je ušla u rat na našoj strani. I ono njegovo, kad nisu hteli naše vojnike iz Albanije da evakuišu te čuvene francuske lađe, italijanske, on je zapretio da će Rusija izaći iz koalicije i sklopiti separatni mir. Tek tada su oni poslali brodove da ih evakuišu. I to je razlog zašto mu spomenik tamo stoji i treba svaki čovjek da zna da se pokloni kad prolazi pored tog spomenika. Vidim da ste emotivni kada govorite. Vrlo sam emotivan zato što drugačije o ovim stvarima ne može normalan Srbin da govori, a ja spadam u normalne Srbe. Mi imamo taj emotivni odnos i za mene je ovo velika čast da je šef Rusije i sigurno nova legenda novije istorije, jer je to čovjek koji će pobediti sataniste i sve ovo što se radi sad u svetu. Sve ove ubice ovih Palestinaca u Gazi, ubice svetskog poretka normalnih ljudi, a ovo što se sad radi na planeti, ovi koji pokušavaju da izazove nuklearni sukob, da bi smanjili broj stanovnika na 10 puta, da bi oni bili neki gospodari, to je čovjek koji će pod njegovim rukovodstvom izaći čovečanstvo i taj pozitivan deo čovečanstva oličen u Ruskoj federaciji, Narodnoj republici Kini i uopšte zemljama BRICS-a izaće kao pobednici i moraju. Jer ne može dobro da izgubi od zla. Ne može satana da pobedi Boga. Jer ovo su ljudi koji predstavljaju Boga. Pričat ćemo, pretpostavljam da ste mislili na onu zlatnu milijardu kada ste spomenuli. Jeste. Da. Samo da poslušamo, ja sam citirao Vladimira Putina, ali najbolje da čujemo kako je on to rekao. Dakle, kada je govorio o Srbima i Srbiji kao saveznicima Rusije, pa se vraćamo u studio da nastavimo priču što o zlatnoj milijardi i što o tome kako je Rusija nekada bila pod Jelcinom, a kako se posle bukvalno iz pepela podigla sa Vladimirom Putinom. Odnosi među Rusijom i Srbijom nosi poseban karakter. Исторические глубокие корни. Я всегда с особой теплотой говорю об этом, потому что на протяжении веков, я хочу это подчеркнуть, сербы были самыми надежными союзниками России. Мы это знаем, помним и ценим. Давайте в этот... Господин Самарджи, неко памти, неко не, предпоставляем от оних, кои нас сада гледают, kako je Rusija izgledala pod Borisom Jeljcinom i kakav je odnos imala prema nama tada, a kako se sve to promenilo dolaskom Vladimira Putina. Vi pamtite jedan i drugi period, bili ste tamo u Moskvi i dajte nam informacije iz prve ruke. Kako je izgledala ta Jeljcinova Rusija u poređenju sa Putinom nekih par ključnih tačaka razmimoilaženja, jer pretpostavljam da nije mnogo bilo sličnosti. Pa nije baš bilo ni razmimoilaženja u pravom smislu te reči. Ono što je potrebno znati, to je kontekst, odnosno istorijsko vreme kada se sve to dešavalo. Rusija je, kao što znamo,
dobila, da tako kažem, odnosno povratila neku svoju autonomiju, nezavisnost od Sovjetskog saveza kada se isti raspao. Ali to je bilo vreme ekonomski vrlo, vrlo nepovoljno po Rusiju. Rusija je jako, jako ekonomski bila slaba u to vreme. I ne samo da je bila slaba, nego je jednostavno sve više padala. U to vreme, recimo 2000. godine, kada je Putin došao na vlast, znači kad je Jelcinova posljednja godina bila, 1999. tada je prosečna plata u Rusiji bila manja od 100 evra. Odnosno, da, 100 evra. E, prema tome, u takvoj zemlji vi ne možete da očekujete da vodi neku politiku koja bi mogla da se prostire toliko napolje, razumete, da bi mogla da zaštiti nekoga. Ali da li Jelcin se po vama dovoljno trudio da tu Rusiju izvuče iz blata? Jelcin je uradio najveću stvar koju je mogao. I da zbog toga mu svi u svetu skidaju kapu, a to je što nije dozvolio da se zemlja, da se Rusija rasproda. Jelcin je sve ono što su imali oni oligarsi i ostali bogadaši, sve to bilo i dalje rusko, da tako kažem. Znači, onoga trenutka kad su oni pobegli, onaj broj koji je pobegao iz Rusije, on je otišao sa nekim svojim parama, da tako kažem, ali kapaciteti za proizvodnju i sve ostalo što je bilo, to je ostalo i dalje rusko. Tako da Rusiji, ono što je Putinu u stvari preostalo bilo, to je samo da one ljude koji su pristali da rade u budućnosti i za Rusiju, ne samo za sebe, da njima omogući da rade taj svoj posao, da nastaje dalje. Oni koji su odbili da rade za državu Rusiju, oni su, zna se, oterani, odnosno pobegli su u inostranstvo, veliki broj njih je likvidiran i tako dalje. Znači, Jelcin nije upropastio Rusiju, to je ono što je najvažnije. Da, nama koji smo to posmatrali, delovalo drugačije. Ne, u svakom slučaju, kažem, Rusija u to vreme bila izuzetno siromašna zemlja i Jelcina su na kraju krajeva svi, da tako kažem, sprdali su sa njim zbog toga što je voleo da popije i tako dalje. Ali, kažem, Jelcin je pokazao da zna šta radi, pokazao je da je znao kad je izabrao Putina za svog naslednika, da je znao vrlo dobro šta radi. Jer Putin se već dokazao i kao premijer i kao pre toga pripadnik, odnosno je pripadnik rukovodilac tajnih službi. Putin je u svojim rukama imao sve dokaze o svim ovim oligarsima koji su radili po Rusiji i znao je da može da ih, ako bude potrebno, da ih pritegne i da od njih traži ono što bi svaki državnik morao da traži. E, ali u Jelcinovo vreme, kažem samo Jelcinovo vreme, to nije bilo moguće iz prostog razloga što Jelcin pre svega nije bio ta toliko jaka figura. Nije on bio, na kraju krajeva, posle Gorbačova koji je rasturio Sovjetski savez, vi niste imali više nekoga ko bi mogao da objedini tu zemlju. Jelcin to definitivno nije mogao iz prostog razloga što su tada bili ratovi razni u Afganistanu i šta je znam sve ostalo. Zemlja je bila u zaista lošoj situaciji. Šta je uradio? Najupečatljivija za mene situacija je bila kad je Putin došao na vlast i posle nekoliko meseci, i mislim kada je već i postao predsjednik, pojavio se u javnosti, pojavio se sa tadašnjim patrijarhom Aleksejem II. Od tog trenutka se videlo da Rusi, obični Rusi, ponovo počinju da veruju u svoju državu. Znači da više nisu jedan narod obezglavljen koji ne zna šta bi hteo da radi i kako bi mogao da radi, nego su shvatili da su oni Rusi koji su bili nekada u carskoj Rusiji, znači oni koji su znali kojim je gazda, uslovno rečeno gazda, odnosno ko je taj ko mora da brine o njima, i znali su da ukoliko se ne oslone sami na sebe, da od njihove zemlje neće ostati ništa i da niko drugi sa strane im neće pomoći da se oni oporave. Taj trenutak kada su se, kažem, sjedinili država, da tako kažem, crkva, odnosno religija u Rusiji ponovo, kad su se vratili u zajedništvo, ja mislim da je to bio jedan od prelomnih trenutaka u daljem nastavku, odnosno u daljem oporavku Rusije, koji je, kao što smo videli, izuzetno brz, i došlo se danas do toga da je Rusija objektivno jedna od najjačih država u svetu. Čak je, da tako kažem, možda i da, ne možda, nego ono, gledajući na određeno vreme, naprednija nego što je bio Sovjetski savez u ono vreme. Prema tome, mislim da je Jelcin radio svoj posao tako što je ostavio čvrste temelje, odnosno
dovoljno jaku bazu da bi Putin mogao onda da napravi ovo što je hteo. Imamo samo minut dva dovesti da vas pitam i ovo. Ima li nečeg carskog, imperatorskog u onome što Putin radi, što možda obične građane Rusije podseće na to slavno vreme kada su vladali carevi i imperatori tom zemljom? Pa znate šta, ako vi imate šefa države, bez obzira da li je car, predsednik, premijer ili šta ja znam, nije važno, onaj koji vodi državu, da tako kažem, ako vi vidite da tokom godina toj državi je sve bolje i bolje i da je vama sve bolje i bolje, onda vi počinjete da shvatate da taj čovjek zna šta radi. Da li je nekome trećem, uslovno rečeno, još bolje? Mislim, to je drugo pitanje. Ali to je nešto što već ne spada u stvar, da tako kažem, razvoja jedne države. Ali definitivno Rusija je svake godine bila sve jača i jača. Nacionalni dohodak je bio sve veći, plate su bile sve veće. Na kraju krajeva i sama tehnologija je omogućila Rusiji da postane ono što je danas. Sama činjenica da su oni mnoge tehnologije sa zapada, da tako kažem, dobili, ne dobili, nego sa zapada su uvidjeli da ovdje mogu za relativno jeftine pare da proizvode ono što su za skupe pare proizvodili tamo, to se odnosi pre svega na automobile i tako dalje, automobilsku industriju, pa je onda došao trenutak kada se Kinezi pokazali kao jeftini, razumete, pa je Rusija mogla i od njih da uzme ono što je potrebno. Znači, Rusija je jednostavno uspjela da se uklopi u sve ono što se dešava u svetu. Znači, nije Rusija iznikla iz nečega nepoznatog. Rusija je jednostavno sklopila sve ono što je dobro u svetu, pre svega taj BRICS, o čemu je kolega već govorio, i shvatila je da jednostavno na taj način može da uspe, i ne samo da može da uspe, nego da može i drugima da omogući da rade na normalan način. Idemo sada na najnovije vesti, pa ćemo onda razgovarati u narednih 30 minuta o tome da li je Putin u ovoj borbi, kako je profesor Laban rekao, borbi dobra i zla, ostavljen sam ili ima nekoga koga podržava, kako se on nosi u toj borbi, ko su mu najveće pretnje, o svemu tome posle najnovih vesti. Čuli smo najnovije vesti. Hvala koleginici Emili Milosavljević. I vraćamo se na ono što je profesor Laban govorio, a to je, u jednom trenutku ste spomenuli zlatnu milijardu. Yes. I neko bi to nazvao teorijom zavere, a onda čak i oni koji su pobornici da je to teorija zavere, kada su čuli u jednom govoru Vladimira Putina koji o tome govori, onda su se zapitali i rekli, pa možda ovdje ima istina. Ajde da upoznamo gledaoce o čemu je to Vladimir Putin govorio i šta se zapravo krije iza tog termina zlatna milijarda. Zlatna milijarda je jedna ideja koja se provlači decenijama unazad. Iza nje stoje ti mega milijarderi, treba ih razlikovati od ovih normalnih milijardera kao što je recimo Donald Trump koji imaju par milijardi koje su u tri generacije zaradili na neki način, od ovih drugih koji su špekulativno ili bolje reći i nisu njihove milijarde, jer to se vidi iz činjenice da je šef dinastije Morgan, ove bankarske, poklonio pre desetak i više godina 11,5 milijardi dolara fondu po koji se zove Bill Gates. To niko normalan ne radi, zato što Morgan naravno spada u te kao ljude normalne, oko njega se ne vrte afere, ima normalnu decu i sve ostalo. Pa zašto on poklanja fondu? Pa nisu njegove pare kao što to nisu ni Gatesove pare. Pa vlasnik tih para je neka grupacija koja je poznata kao, ja ih znam, kao bratstvo i koje u stvari ima želju da drži i dalje da vlada svetom. E sad, šta se krije iza toga? Oni žele na svaki način, kroz razne mogućnosti, bilo da se radi o veštačkim izazivanju epidemijama ili nekim drugim nesrećama, a najviše bi voleli nuklearni rat,
u kome bi se čovečanstvo smanjilo 10 puta i onda da to oni organizuju kao onu veše Platonovu državu. Njih 10.000 bit će olimpijci, oni će da vladaju svetom, bit će, ne znam, 50.000 oni koji će da održavaju red, a ovi ostali će biti robovi koji će da rade da bi oni mogli tako lepo da žive. To je ta ideja koja nije besmislena i koju ne treba poceniti. Jer taj satanizam se video na delu 60. godina prošlog veka. Stariji se sećaju onih kolektivnih samoubistava u Srednjoj i Severnoj Americi, gde po 500-600 sektaša porodice čitave izvrše samoubistvo. Dakle, poremećena svest, to nisu ljudi, mislim, pogrešno je misliti da satanisti žele da sačuvaju svoj život. Ne, oni žele da sprovedu tu svoju ideju, pa makar i oni izgubili glave. To treba imati u vidu s kim imamo posla, koliko je to opasna ideologija. Dakle, nije to teorija zavere. Teorija zavere je termin koji je smišljen da se podsmevanjem ljudi navedu da ne razmišljaju i ne povezuju činjenice. Ja kad pričam nešto, vi znate, gde god nešto govorim, ja se trudim da pričam samo o činjenicama. A ako izlazim iz tog okvira, to kad me savladaju emocije. Ali opet sam zasnovan na činjenicima. Ništa od toga što ja pričam nije nešto što je neka fikcija ili sve ostalo. A šta na kraju onda krajeva, samo da zaslužuje i predsjednik Putin i Rusija, da kažem, i ono 2015. ko je naš bio prijatelj jedini, koji je stavio veto na Savetu bezbednosti kad su Britanci hteli da nas proglase nas za genocidni narod, koji smo žrtva genocida 2 veka. Ne zaboravite da bi danas, po rečima akademika Macure, koga sam imao prilike da upoznam previše od 30 godina, koji je rekao, nas bi bilo 40 miliona da nije bilo, da nismo desetkovani u Prvom i Drugom svetskom ratu. To su činjenice. I nas kao žrtve genocida, koji nikog nismo napali, naša vojska 99. nije prešla granice svoje države. Ona se borila protiv terorista koji su hteli silom da promene naše državno uređenje. Nije ni izašla nikad van granica. I mi smo kao takvi optuženi da smo genocidni. 40-ak naših vojnih i političkih rukovodilaca je silom odvedeno u Hag. Među njima je tu ubijen i predsjednik Slobodan Milošević, čija je sad godišnjica 11. juna u ponedeljak. I mnogi drugi koji su stradali ni krivi ni dužni. Ja bih ovdje morao da kažem i to. Naši vojni komandanti su tada, u vreme rata i pred same početak ratnih dejstava, pismeno svakom vojniku naredili da ima da poštuje Ženevsku konvenciju. Ko je to prekršio? On je u vreme te vlasti, bilo je valjda 2000 procesa protiv onih koji su prekršili u ratu, u tom ratu koji je bio, Ženevsku konvenciju. I ti ljudi su odvedeni, da kažem, prodati ovde, jer to moram da kažem, ja nemam drugi termin, jer nijedna država nije izručila svog predsjednika. Ali pazite, ne morate vi, pa profesor Begović u jednom intervju rekao da je Milošević prodat za nekih 6,5 milijardi. Lepo je rekao, jer ne zaboravimo i drugu činjenicu. Njegov, on je sin Vlajka Begovića, komunističkog funkcionera, za koga je Josip Broz rekao da je po njegovom naređenju na jednoj večeri, a to je pristao i Vladimir Dedijer i ovo, pa sam to ja našao u nekim analima, rekao Anki Butorac, njegovoj supruzi, ovoga Blagoja Parovića, kaže, izvini, ali morao sam da naredim Vlajku Begoviću da ti ubije muže. Prema tome, i on je posle ubistva ovoga Blagoja Parovića to čak i slikao. Prema tome, niko ne može da bira svoje roditelje. Ali i to treba imati u vidu, jer da ja imam takvog oca, ja bi se sakrio u mišju rupu. Ja se svojim ocem ponosim jer je spasao 1000 života kao lekar i profesor medicinskog fakulteta. Učestvovao je 50. godinu u iskorenjivanju tuberkuloze na ovim prostorima. Ja se svog oca ne da stidim, nego ja smatram da ja nisam ni maltene njegov nokat učinio za svoju zemlju ono što je on učinio za svoju zemlju i svoj narod. E sad, kad govorimo o tome koliko je ko učinio za svoju zemlju, Vladimir Putin je mnogo toga uradio za Rusiju, ali ono što, zašto mu mnogi odaju priznanje je da je prosto uradio mnogo i za jedan deo sveta koji pokušava da ostane
što se kaže, svoj na svome, da ostanu samouvereni, da ostanu neutralni, da ostanu svoji, da se ne potčine ni jednom gospodaru, posebno ne gospodarima sa zapada. Da li je u toj borbi po vama, gospodine Samardžija, Putin sam? Da li je BRICS neka tvrđava koju se on sada okreće i ko su mu najveći neprijatelji u toj borbi? Pre svega, Putin nije sam. Ne samo zbog toga što je on takav kakav je, odnosno što je Rusija takva kakva je, nego iz prostog razloga što su mnoge zemlje shvatile da više ne zavise od svojih bivših kolonijalnih, da tako kažem, carevina, odnosno onih koji su držali kolonije, shvatile su zemlje da svaka zemlja je shvatila za sebe da ima dovoljno pameti i da ima dovoljno resursa da pokuša nešto sama da uradi i da ne mora da se poklanja onima koji su je tlačili tolike vekove. Naravno, Kina je najizrazitiji primjer u tome svemu, ali ponavljam, sve je to moglo da se omogući zahvaljujući tome što je tehnologija dostigla određeni nivo. Odnosno, danas čoveku nisu potrebni veliki univerziteti, da tako kažem, da bi mogao nešto da pravi. Znači, nešto što je upotrebljivo i od čega može da se nahrani na kraju krajeva. I onda kad su shvatili po tim zemljama da više nisu životno zavisni od nekih drugih, i da ne samo to, nego onoga trenutka kada je srušen Severni tok 2, odnosno kada su gasovod, kada su minirali, i kada su rešili da blokiraju dovod gasa u Evropu, ispostavio se da ta Rusija može bez ikakvog problema taj gas da izvozi na istok, razumete, i dalje u druge zemlje. Prema tome, kad su ljudi shvatili da zatvaranje, više ne postoji mogućnost da vi napravite berlinski zid, ne postoji više mogućnost da napravite gvozdenu zavesu. Jednostavno, svet je šupalj, da tako kažem, na sve moguće strane i vi možete da doprete do koga god hoćete u ovom trenutku. Meni je najsmešnije kad kažu ovi neki, da tako kažem, opozicioni mediji, kažu ne vide se u Srbiji. Razumete? Pa ja kažem, svako od nas ima mobilni telefon. Ja kad odem bilo koji deo zemlje, ja uzem mobilni telefon, okrenem N1, okrenem Danas, okrenem da vidim šta piše tu. Znači, nije stvar u tome. Stvar je u tome samo da ti hoćeš da se čuješ tamo ili nećeš da se čuješ. Da imaš šta da kažeš tim ljudima. E, upravo to je ova situacija svetska. Ovi koji su sad, zemlje su shvatile da mogu svoju poruku da prenesu van onih granica koje su imali do sada i da mu na kraju kraju mogu da trguju sa celim svetom. A to što je Rusija, odnosno što je odlučila da pogotovo da afričkim zemljama isporučuje besplatno, razumete, žito i tako dalje, odnosno određene količine, to je samo privuklo te zemlje, privuklo ih je da gledaju na stranu Rusije više i da shvate da su se stvari u velikoj meri promenile, da jednostavno više ne postoji jedna zemlja koja je iznad svih zemalja. Ono što su Amerikanci nekada govorili, Amerika iznad svega, to više ne postoji ni u samoj Americi. Jednostavno se i za to sada pokušavaju da se izbore, da povrate to. Znači, izgubili su. Prema tome, to je to. A posebno je činjenica ta da je, kažem, tehnološki napredak toliki da je danas Kina najmoćnija ekonomska zemlja, da je Indija izuzetno jaka zemlja, da ne kažem Indonezija, Pakistan i šta je. Znači, zemlje istoka su postale jezgro pameti današnjeg sveta. Razumete? I to je u takvoj situaciji. Vi ne možete ni da pomišljate o tome da se vrati neki stari poredak u kome će neki Englez da drži palicu ovako i da kaže vi ćete da radite to, a vi ono. I da se zadržimo još malo na Putinu. Pomenuli ste Ameriku. Putinu se sada bliže izbori. Nešto kasnije će biti izbori u Americi. Kako vi mislite, poznajući uopšte politički život u Rusiji, pa ne mogu, htio sam da kažem poznajući Putina, ali kako Putin dočekuje američke izbore? Pošto pretpostavljam da mu je to neizvesnije nego njegovi izbori.
Čemu se on, po vama, eto, nada i da li uopšte mu je bitno da li će biti demokrate, republikanci, Biden, Trump? Pa, to je to što se tiče unutrašnjih izbora u Rusiji, to je praktično rešena stvar. Mislim, to pa zato kažem, pretpostavljam da se više bavi... To govore. E sad, što se tiče Amerike, Putinu bi svakako odgovarao onaj predsjednik koji ne bi insistirao na ratu. E sad, u čemu je razlika? Razlika je u tome što bi Trump došao kao novi predsjednik sa eventualno nekim, odnosno stari, ali ipak osvežen predsjednik, sa možda nekim novim idejama, predlozima, a sa druge strane je Biden, koji je praktično poraženi predsjednik, jer svi ovi ratovi koje Amerika je vodila u Evropi, pogotovo u Ukrajini, razumete, tu je Amerika izgubila. I na Bliskom istoku i tako dalje. Prema tome, on sad ima za Rusiju se, u stvari, da tako kaže, Rusiji se predstavljaju dva američka predsjednika, od kojih nijedan nije čovjek ni slučajno kalibra kao što je, recimo, Putin ili kao što je Xi Jinping ili šta ja znam, neki drugi lideri po drugim velikim zemljama. Ovo je u Americi, u stvari, praktično izbor za manje zlo, za Amerikance. Za svet ćemo da vidimo kako će da bude, ali u svakom slučaju izbor za manje zlo. U tom smislu će verovatno Rusija da deluje, i deluje i još uvijek, razumete, odnosno već sada, deluje na taj način da na sebe privuče pažnju takvu i pažnju sveta, da onoga trenutka kada Amerikanci izađu na izbore, shvate da oni u stvari nemaju tu mnogo šta da biraju. Oni će se odlučiti za ovoga ili onoga, to ćemo da vidimo. Ali u svakom slučaju neće se odlučiti za neku posebno novu politiku. Pogotovo, osim ako ne razumemo ono probleme sa granicom, sa Teksasom i tako dalje, razumite. Ali Amerika više nema novu politiku. Amerika je po tom pitanju završila. Jednostavno, to se vidi i tim, na taj način se vidjelo što je Amerika napustila praktično Evropu, mislim, zvanično još uvijek tu. Tu su još uvijek i njene vojne snage i tako dalje. Pokušala da se organizuju neki manevri, ali Amerika više nije ono što je nekada bila. I Americi je to jasno. Trumpova ideja je da se Amerika posveti sebi. I to ima logike, jer definitivno moraju da se posvete sebi da bi zaustavili objektivno. A Bidenova ideja? A Bidenova ideja je daj da se bijemo dok još imamo malo snage, a on definitivno nema više snage. I naravno da će... U svakom slučaju, ukoliko bi Biden nastavio, Amerika bi išla dole. Ukoliko bi Trump pobedio, Amerika bi možda stala. Ne bi išla napred, ali bi možda stala na neko vreme i onda bi se sabrala pa da vidimo šta daje. To znači da Putin dobije u obe situacije. Putin u svakom slučaju, pa ne može niko drugi da dobije osim tih pravih lidera. Pa zašto Evropa ne valja? Zato što nema pravog lidera. Na kraju kraja vidjeli ste, Mađarska ima Orbana i odmah je to druga priča. Ove ostale zemlje, pogotovo zapadne zemlje, one nemaju lidere. Te ljude više niko neće da sluša na kraju krajeva. Može da priča šta god hoće, ali čekaj čoveče, ja ulazim u svoju poslugu, ulazim ovdje i vidim šta se dešava. Vidim one ljude koji su došli sa traktorima u centar Pariza, Berlina, šta ja znam i tako dalje. Znači tu nešto neštima kako treba. Da, pomenuli smo na početku odnosa NATO-om i cela ova specijalna vojna operacija je između ostalog pokrenuta da bi se sprečilo širenje NATO-a. Ne samo to, nego to je odbrana ruskog sveta. Da, e sad, kako vi gledate, profesore, na dalje odnose između Moskve i zapadne vojne alijanse? Mislim, tu naravno... Pa gledam u svetlosti toga da sam prosto ubeđen da će Donald Trump doći na čelo Sjedinjenih Država, jer on predstavlja jednu liniju. Prvo, on za svom mandatu nije počeo ni jedan rat, povukao je mnoge vojne efektive iz sveta i rekao je Sjedinjene Države treba da imaju baze tamo gde je to njihov nacionalni interes, a ne gde je interes privatnih kompanija. To je jedna stvar. Druga stvar, što je veoma bitno kod Trumpa, on je svojim inauguracijnim govorom bacio crvenu, bacio rukavicu u lice toj dubokoj državi, jer je rekao da je njegov cilj, znači 11. januara je to rekao 2017. stupajući na dužnost,
da neutrališe tu vašingtonsku močvaru, kako je on zove duboku državu. Inače, duboka država je kod nas prevedena, mislim, neadekvatno. Deep state na engleskom, deep, jeste duboko, ali deep state je, state nije samo država, nego i stanje mišljenja. Tako da to treba tako shvatiti, bar po meni. Drugo, njega su toliko na jedan ružan način satanizovali svi ti praktično globalisti koji pokušavaju da zadrže kontrolu Sjedinjenih Država. Na kraju ja spadam u one koji mogu da dokažu da je Trump pokraden na onim izborima. I treće, ako ste već pomenuli Bajdena, mislim da je najveći uspeh Bajdena to što je 68 minuta uspeo da ostane na nogama s obzirom na njegovo zdravstveno stanje. A ono što je pričao, to je jednostavno nešto što neće nikad zaživeti i iz prostog razloga jer će Sjedinjene Države promeniti politiku i tu bi ponovo se vratio na ovo, da ne bi zaboravio glavnu stvar. Na ovaj naziv emisije koji ste dali Srbi, najpouzdaniji saveznici Rusije. Međutim, možemo i da zamenimo, nećemo pogrešiti. Rusi su najpouzdaniji saveznici Srbije. To je jedina sila, ne samo svetska, nego jedina država koja je učinila u prošlim vekovima za naš narod, jer mi bez Rusije ne bi opstali, ne bi postojalo srpsko ime. Bili bi asimilovani i fizički uništeni. I to je isto činjenica. I sad se vratim na ovo što ste pitali. Dakle, po meni, ono što će se desiti, desit će se kad Trump dođe na vlast, počinje realizacija onog dogovora iz Helsinkija, gde su predsjednici Putin i tadašnji predsjednik Trump razgovarali u četiri oka. To je po meni promjena svetskih odnosa u onom smislu, po meni, kad je Trump rekao izaći ću iz NATO ako nećete da plaćate. Znači, on je ozbiljno zapretio. A moguće je da Sjedinjene Države upravo napuste NATO i da NATO ostane ono što je iz Hitlerovog vremena bilo, a to su te evropske sile koje su krenule u Drugom svjetskom ratu da pokore tadašnji Sovjetski savez, da otmu to, jer ja ću ovdje reći nešto što je manje poznato. Hitlerovi vojnici, Nemci i Wehrmachta su imali mnogi tapije na pojedina sela u Sovjetskom savezu gdje će oni biti feudalci i to je bio jedan od motiva da oni ratuju. Inače, isto kuriozitet, pošto sam rekao ono za Britance, da kažem nešto i za Nemce, što je tačno. Znate li da je skoro 50% nemačkih vojnika završilo život, znate gde? Verovali ili ne, izvinite svima, prilikom vršenja velike nužde, jer su se smrzavali i razboljevali u onoj ruskoj zimi. Znači, u tom prvom naletu, naravno, ne ukupno, ali pola tih vojnika je završilo život upravo zbog toga. Prema tome, treba da znamo o čemu se radi. Rusiju nije napalo samo 1.200.000 vojnika Wehrmachta. Rusiju je napalo još 1.000.000 vojnika njihovih saveznika i vazala. A da vam kažem, ta NDH, nezavisna država Hrvatska, nije bila vazal, ona je bila saveznik nacističke Nemačke. A naša, koliko god da nije naša, je se odriču, Nedićeva Srbija, okupirana pod rukovodstvom Nedića, nije dala ni jednog vojnika na istočni front. To su činjenice istorijske i zato kaže i predsjednik Putin, Srbi su najpouzdaniji saveznici Rusije. Pa kogod je na vlasti, nekad je bio Nedić u onim uslovima, ali nije hteo da ide na Rusiju. Niko nije hteo da ide na Rusiju i Rusija je na neki način majka i pravoslavlja i svih nas koji gledamo u nju i uzdamo se u njenu pobedu. Ja mislim da će oni odneti pobedu, a što se tiče ovoga, da se vratim na ovaj dogovor Trumpa i Putina, koliko sam ja informisan, a do sad se pokazalo da sam jako dobro informisan, jer uglavnom sve što pričam, to se i ostvari. Linija podele će ići, bar što se tiče našeg prostora, Jadranskim morem. I to možemo vidjeti, pošto Hrvati uvek bolje i prvi saznaju od nas. To vidite u promjeni njihovog odnosa i ovih njihovih intelektualaca i svega ostalog što se u posljednje vreme događa. Dakle, to treba vidjeti i to je činjenica. A naša otadžbina bit će normalno ono što nas stalno optužuju, a optužuju nas da smo mi mali Rusi.
Prema tome, posle pobede Rusije, to je evidentno, mi ćemo postati i već smo ekonomski glavna sila na Balkanu, ali bit ćemo, Boga mi, politički u svakom pogledu. Imaćemo poziciju koja na kraju krajeva posle dva veka valjda će nam dati pravo da mirno živimo, da napredujemo i da više ne razmišljamo o tome kako pet ustaša vodi 1000 Srba na klanje u Drugom svetskom ratu. Neće niko više pasti na pamet da to radi sa srpskim narodom. I to je ono u što se ja uzdam i u što verujem. Jer će Rusija posle ove evidentne pobede potpuno promeniti ne samo geografiju sveta, nego verujte mi, suština je ono što je i rekao i predsjednik Putin i ministar Lavrov, kad se završi geopolitički ovo, rešit će se i problem Kosova i Metohije. Prema tome, te južne komšije morat će da se odreknu svojih separatističkih aspiracija, moraju da prihvate autonomiju u okviru države Srbije u njenim granicama i to je budućnost. Treba izdržati do tada, treba istrpeti to, ali to će biti kraj. Drugačiji kraj ne može da bude. Jednostavno tako. Nije kome je namenjeno, kaže naš narod, nego kome je suđeno. A nama je suđeno da pobedimo konačno te sve sile zla koje su oličene u toj armadi koja se... Pazite šta radi NATO? Sad se militarizuje Evropa, počinje vojna proizvodnja, počinje regrutovanje, vreme je kad će početi i regrutovanje mladića evropskih. Ja sumnjam da će to ikad biti realizovano. Jer ta priča, uđite u NATO, znate, svi su u NATO-u, pa sad bit će nam bolje, znate, jer ne možete da uđete u Evropsku uniju ako ne uđete u NATO. Izvinite, neće ni biti Evropske unije, bit će Evroazijska unija, kao što je to najavio 2011. baš u Beogradu, ja sam tu bio prisutan, kad je to u Sava centru govorio Igor Panarin, glavni geopolitički savjetnik predsjednika Putina i tada i sada, među, da li je trenutno još uvek, sigurno, koji je rekao, pozdravlja svoju pravoslavnu braću u jednom od buduća četiri centra Euroazijske unije. Belgrad, Kijev, Sankt Peterburg i Alma-Ata. Da zapamtimo sve. I to će biti isprovedeno na ovaj ili na onaj način. A ta Evropska unija moraće da krene u saradnju privrednu i političku sa Rusijom, koja nije van Evrope, nego je deo Evrope. I to je mudro još shvatio čuveni i veliki general De Gaulle, kad je ono rekao, Evropa od Atlantika Urala, jer De Gaulle se otvoreno suprotstavio toj anglosaksonskoj dominaciji. Sećamo se, izašao je i iz NATO-a tada, pa su posle mu napakovali onaj maj 68. i skinuli ga sa vlasti. Upravo zato. I zna se kako je to izvedeno, sad se i vidi. Dakle, sve su to činjenice, ja kad pričam nešto, pričam na osnovu činjenice. Nije to ono što je babi Milo, to i se isnilo. Biće tako, vidjet ćete, NATO armada neće opstati, jer ta priča da Srbija treba da uđe u NATO, i to moram da kažem, ima puno NATO promotera, još uvek na medijima, to je sve lepo jednog dana, samo se kaže, dajte 100.000 mladića koji treba da idu na istočni front. E, to neće biti i verujem, Srbija to nikad sebi neće dozvoliti. I ima velikog saveznika, jer posle ove izjave predsjednika Putina, ja ne znam da li postoji jača izjava, Srbi su najpouzdaniji saveznici Rusije. Šta ćete jaču izjavu? Ne postoji. Nema boljeg načina da završimo ovu emisiju. Hvala vam puno što ste bili moji gosti i gosti Informer televizije. Hvala vama što ste nas gledali. Sada idemo na novu temu sa novim gostima kao uvod u tu temu, a bavit ćemo se godišnjicom koja je doduše sutra, martovskih demonstracija 1991. i kažu da je to bila jedna velika prekretnica, ili je bar mogla da bude velika prekretnica u političkoj sceni Srbije. Da pogledamo šta je posle tih martovskih demonstracija u Skupštini Srbije čuveni naš glumac, tada poslanik Socijalističke partije Srbije, Velimir Bata Živojinović, govorio o tome šta se dešava na ulicama, kakve on informacije ima, šta nam je doneo 9. mart, i to će biti uvod u našu sledeću temu. Da poslušamo, pogledamo i onda se vraćamo u infostudiju. Ovog trenutka iz više gradova Srbije dolaze autobusi koji su podrška ovim sad trenutno, to više nisu mitinzi, to su i demonstracije i mitinzi. Ako smo učinili ustupak
i ispunili želje studenata, zbog čega se ti mitinzi i dalje održavaju? Ako smo ispunili 90% zahteva, ne stranaka i ne studenata, nego svih koji su tražili od ove skupštine, koja je pokazala jedan visok stepen demokratičnosti, učinili smo maksimum što smo mogli, a vatra ispred skupštine se širi sve više. Ona se širi u Srbiji, čitavoj. Malo pre sam doznao podatak da idu autobusi studenata iz Niša. Da ne bi ja palio vatru, da ne kažem odakle sve žele da dođu. Ja postavljam pitanje sada, ko pali tu vatru? Ko je dao nalog danas deci u školama da ne idu na predavanja, nego izlaze na ulicu, i evo ih ovde ispred skupštine? Ko je dao nalog deci da idu navodno na Ušće, pa ne odu tamo, nego dođu ovde? Koji je taj skretničar? Ja volim što nas, i srećan sam što nas naš narod gleda, i neka naš narod vidi da mi sami ne znamo o čemu se radi. Da mi sami ne znamo gde je istina. Ako izađemo na ulicu, vidjet ćemo miting gde su razne istine. Vidjet ćemo i kulturne radnike, vidjet ćemo i moje kolege koji drže govore. Ja im ne zameram, to je sloboda, to je demokratičnost. Jedino im zameram što tvrde da smo mi crveni gadovi, a mi to nismo. Samo bih želeo, završit ću, želeo da pitam koji su ti koji sipaju benzin u tu vatru koja sve više i više bukti u Beogradu i u Srbiji.